i da vidim, ona mi je potvrdila, pokazala sve dokaze. I ja sam rekao da je greška što je to ubačeno na kraj videa, jer to je toliko jeziva informacija. Kad sam ja video tu informaciju, naježio sam se od glave do pete. Jednostavno je bilo nepojmljivo, ali tako jeste. A to je da je Kika preminula između 3 i 5 popodne 8. decembra, a oproštajno pismo koje je bilo napisano u notepadu na njenom kompjuteru, bilo je napisano 9. ako se ne varam, malo pre 1 ujutru. Oproštajno pismo je napisano više od 7 sati nakon njene smrti. I kako mogu da budem siguran u to? Zato što neko je morao to da napiše. Neko je morao da bude u stanu, neko je morao da bude pored tela i da piše oproštajno pismo. Ta scena je bolesna. Znači, prioritet je bio da se napiše pismo umjesto da se obaveste ljudi, da se nađe pomoć, da se traži pomoć potencijalno. Koja normalna osoba na dan smrti objavljuje story na Instagramu preminule i kaže ja vodim ovaj Instagram sad i taguje se. Taguje se na Instagramu i na storiju preminule osobe. I još pored toga krene da kači sadržaj gde mene optužuje za to što se desilo. To je nešto što držim sa sobom, držim u sebi poslednjih 8 meseci. Nigde nisam to rekao, nikome nisam to pričao. Sad sam o tome pričao sa Natašom, ona se slaže sa mnom 200% u tome. Neću iznositi nikakve detalje, nikakve informacije, nikakve činjenice, jer to nije na meni da radi. Znači, cela ta situacija nije normalna, je bolesna. I naravno, uz malo truda, uz prave veze, može da se promeni priča, da se daje lažne izjave, da se proba da se zataška istina, ali to nije moguće. Vremenom se sve pokaže kako jeste. I ta ista osoba nije htela majci pokojne devojke da da šifru od Instagrama 4 meseca nakon njene smrti. Šta je ta osoba tačno htjela da postigne tim? Šta je htjela da sakrije? Šta je htjela da obriše? Šta god? 4 meseca. Majka je razmišljala o tome. Može